kao Aleksandra, ti si nekako uvek zanimljiva i medijima i generalno ljudima, ali si, rekla bi da si se nekako malo povukla iz medija. Ja, iskreno, pa nisam se baš povukla iz medija, nego nekako sada trenutno živim život punim plućima i jednostavno ljudi to nekako ne uspeju da isprate, valjda, otko znam. Nekako smatram da u ovim momentima se trenutno kod nas malo više forsira to nešto negativno i onda hajde, ja valjda ne spadam u tu grupu, pa ne mogu, ne dajem im inspiraciju, ne znam. Gde je Aleksandra ovih dana i kako provodi svoje dane? Aleksandra se vratila pre 2-3 dana iz Dubaja. Bila sam tam, uživala, sunčala se, kupala se. Kim si bila? Sa suprugom. I trenutno se prilagođavam, što mi onako, kako ti objasnim, malo teško pada. Navikla sam se na tu vremensku razliku, tih plus 3 sata i onda ovde sam sada kao kokoška. Budim se u 6, ležem u 9, jurim oko dece, mnogo mi je hladno, što možete videti po mom stylingu, jesu mi noge malo gole, to sam se potrudila, hajde makar nešto da pokažem, ali generalno adaptiram se na ovu našu hladnoću. Jedino što mi prija, što je stvarno razlika, što se ovde stvarno osjeća novogodišnji duh i što mi jednostavno kao narod imamo tu toplinu. Da li si odlučila kako ćeš provesti novu godinu? Nisam odlučila i stalno apelujem na Petra, hajmo da idemo negde. Petar bi samo sa decom. Znači, njemu je to, ja ipak, dobro, on je malo i stariji, a ja sam mladi, onda bi ja svugdje, ja bi negde izlazili sve, ali opet ima i to svoju čar, kada si sa decom i okej, sad ima 3 godine i on svaki dan dete sedi na krevetu i čeka da mraza da dođe. Jel si napisao pismo? Juče smo pisali pismo. I kako su želje? Znaš, pre neki dan smo bili ovde u galeriji na onem kao novogodišnji bajci, kad ga je pitao deda Mraz šta ti želiš, on je rekao samo poklon. Njemu je bilo što samo da je poklon, da nešto dobije, jednostavno raduje se svemu, sad je u fazi da obožava Spidermana, super, on je super boy za sebe, tako kaže. Jesi li ti od onih mama koje detetu ispunjava sve želje ili ipak mora po zasluzi? Ko ispunjava sve želje? Što si tako rekla? Pa zato što, to je u jednu ruku jako loše. Meni dete ima problem da se adaptira na vrtić, jer sam ja navikla njega, tako sam i Magdalenu, ih uvek svugde vučem sa sobom i onda su sa mnom po cijel dan po restoranima, kupuje mi što žele, ispunjava mi što žele i onda, znaš, kad trebaš da ih ostaješ negdje ili nekom, njima to baš nije tako prijatno. Moj Joki nije centar sveta u vrtiću i onda je njemu bilo sad kad je krenuo u vrtić, to tragedija. A tebi, je li tebi tragedija? Pa ja ti moram reći, muško dete je malo umiljatije i ja sam za njega, on je meni nekako kao jedan moj mali savršeni muškarac koga ja kreiram kako ja hoću, kakav će onda bude kad poraste i nekako ja ga obožavam. Tako da nije ni meni baš lako kad ga ostavim, ali jednostavno kad ga ostavim svoje vreme iskoristim najkvalitetnije moguće. A koje su tvoje ovogodišnje želje i koje je tvoj deda Mraz? Prepostavljamo tvoj suprug. Ili on ili ja sama. Dobro, tu je ponekad i moja mama. Moja mama voli da mi ispunjava želje isto. Pa joj, ja imam jako puno želja. A ja sam ti, što se tiče želja, ja sad kad bi počela da diktiram ovdje, ja mislim da nikad ne bismo završili. Jednostavno sebi želim sve, svima želim pre svega sreću, ljubav i radost, ali isto tako želim pun džep, puno para, puno poklona, puno svega, dobra kola, lepa. Ali kažu, pare nije bitno. Da li se ti slažeš sa tim? Ne slažem se sa tim, zato što svima nama je novac bitan, jer jednostavno mi da bi usrećili sebi, da bi usrećili drugi, da bi brinuli o našoj porodici, mi moramo da imamo novca. Sad, hvala Bogu, u ovom 21. veku smatram da svi imaju priliku da rade, jednostavno sad ima samo problem što ljudi imaju komplekse i onda pre bi bili gladni nego da se prihvati bilo kojeg posla, ali opet to je njihov problem. Malo se iznerviram kada komentariš u mog tatu kao kako se čovek srozao, niskopao i tako dalje, što je čovek počeo da radi. Ja baš mislim da je on uspeo i da je to super i da vozi biciklu i da nosi dosta i da je sve to ekstra zato što on radi i pošteno zarađuje svoj novac. On je moj tata, ja se trudim njemu da pomažem, ali ja nisam njega rodila, ja njega ne mogu da izdržavam. Tako da ja mislim da je novac bitan i podržavam svakog jednostavno da se ostvaruje u svom pogledu da radi ono što volim. Ti si, da kažemo, dugo u medijima, ali ipak vidim da te povređuju takvi komentari. Nisi oguglala na to? Nisam oguglala na to i nikad neću da oguglam na ljudsku zlobu. Svi znaju da sam ja po prirodi jako osetljiva, da se ja trudim, da sam ja više kao pojava nekako ljudima antipatična pa mi ne prilaze nekada, ali nisam oguglala na ljudsku zlobu i volim da kažem kako jeste. I sad neko, uglavnom ljudi pomisle kako, znaš ti, kad ti neko nešto kaže negativno pa ti se uvrediš ako je to tačno. Ne, nego
to nije tačno, ja želim da kažem ono kako jeste, to je to, pa ko hoće da prihvati, nek prihvati, ko neće, ne mora. Moram da te pitam za reality, da li pratiš i kako sve to komentarišeš, Anitu, Matoru? Iskreno, ne pratim reality, ali smatram da je reality u Srbiji jako nisko pao, da se priče konstantno ponavljaju, da je reality postao jedan promocija, katalog za prostituciju i tako dalje, što se meni ne sviđa. Smatram da uvek treba da se uvedu neki novi ljudi i da se jednostavno ljudi pokažu da budu to što jesu, a ne da se forsiraju sa strane, da ti prevari ženu, ti si prevarila muža, ti si ovo, ti si ono. To nije sve, jer se ovde reality sve na prevaru, a prevara je ružna stvar i nekako sada malo više pratim te svetske reality i jako mi je zanimljivo što se svi tamo prave fini i znaš, svako pokuša da se pokaže u najbolje moguće svetlo. Ako nas se trude ko je veći ološ od kojega i jednostavno ja smatram da se u tim realitima sada ja ne bi snašla, da bi se pogubila i da to nije za mene jer ja sam se nekako uvek gurala kroz neku svoju priču, iznosila neke svoje stavove, a sad ja da uđem u reality, da spavam sa troje njih, da bi ja fascinirala Srbiju, nije moj domen. Da li bi ti suprug dozvolio da uđeš u reality? Pa, nije se on meni nikad mešao, niti smatram da može da mi se meša, kao što on radi svoj posao, tako bi ja radila svoj posao, ukoliko bi bili neki dobri uslovi, neka dobra zarada, ali opet ja kažem, za te reality koje sada idu kod nas, to je jedan jedini, ja definitivno nisam.